Moju novu kolekciju nedeljnih izbora moram da započnem tako što ću podeliti sa vama oduševljenje sa preparatima od arganovog ulja kozmetike Dear Argan. Na primer, arganovo ulje sa vanilom, uljem jojobe i košticama kajsije koje je 100% prirodno. Potpuno je fantastično za negu lica, tela, kose i noktiju. Potražite ga u prodavnicama zdrave hrane, apotekama i naravno na sajtu uvoznika, a to je upravo ovde. Probala sam razne proizvode za negu i arganovo ulje je fantastično i pravi je izbor, kao i drugi Suzanini izbori koje vam sad predstavljam. Vidite šta smo pripremili za ovaj 107. Suzanin